Veliki pozdrav svima i dobrodošli! Pogledajte ovo vreme napolju. Sneg, led, prava zima. Iskreno, nije nam se mrdalo iz tople kuće. Zato smo odlučili da ne idemo u nabavku, već da iskoristimo zalihe koje već imamo u špajzu i napravimo kompletan ručak. Ostanite sa nama do kraja da vidite kako smo se snašli i šta smo sve spremili. Kod nas je obavezno nešto sa kašikom, pa za početak da se ugrejemo. Brza paradajz čorba. Vrlo je jednostavno. Koristimo domaći sok od paradajza, dodamo malo ulja, vode da razblažimo i naravno, začin po ukusu. Čekamo da provri. Čim baci ključ, ubacujemo flekice. Ovo se kuva bukvalno 5 minuta, tek toliko da testenina omekša. I eto je, topla domaća čorba je spremna da nas povrati u život. Idemo na glavno jelo. Ovo zovem kraljica snalažljivosti, makarone sa tunjevinom. Prvo standardna procedura. Vodu posolimo i stavimo da proključa. Ubacujemo makarone i kuvamo ih 10 minuta, ili dok ne budu al dente, kako ko voli. Kad su gotove, dobro ih isperemo i ocedimo. Sada priprema preliva. Uzeli smo konzervu tunjevine u komadima. Malo otvorimo poklopac i svu tečnost dobro iscedimo, to nam ne treba. Sipamo tunjevinu preko makarona. Zatim dodajemo majonez. On će povezati sve i dati onu kremastu strukturu. Sve to lepo i strpljivo izmešamo da se sjedini svaka makarona sa sosom. Serviramo toplo i uživamo. Uz ovo se savršeno slaže kiseli krastavčići i kupus. I za sam kraj, ono što svi čekamo. Pošto smo već kuvali makarone, ostavili smo deo sa strane za najbrži desert na svetu. Malo maka, malo šećera, pomešamo sa toplim makaronama i to je to. Prijatno svima. Hvala što ste gledali. Zapratite nas za još ideja za kuvanje, putovanja i uradi sam u kući. Vidimo se uskoro.